na pogled ti luta. Vidim, gledaš onu preko puta. Merkaj, merkaj, mangupe, loše su ti navike. Merkaj, merkaj, mangupe, loše su ti navike. Udario tuk na luk. Dobroveče, ve i večeras se družimo zajedno da vidite ko su moji drugari i drugarica koji će sa mnom večeras da podele neke priče. Ostanite na ovoj hype televiziji. Igor Kostić ili ti Igor X, 41 godinu iz Beograda. Petrović Višnja, pevačica, 33 godine iz Kruševca. Petrović Višnja, izvoli dušo. Sjeća ti slava i preslava. I tebi. Sva crvena slava. Hoćemo da sednemo. Ajde. Igore, gde si sine? Izvini, molim te, ovo skoči na mene. Ti nema da skačeš. Gde si, ljubi ruku, tetki tvojoj tako. Izvoli, Igi, sedi, dobrodošli. Što skoči na mene, ženo, što si poteža? Pa, po navici. Jel, jel ti to tako naskačeš? Što se kaže, ja kad skočim, skočila sam. Jel, jeste? Jesam, ali ne menjam. Slušaj, jel vežbaš, ideš u teretanu i to? Ne. Ne ideš? Ne, nažalost. Šalim se, idem u stvari, ali kad imam vremena i kad mi se hoće. Idem kod naše Mije Borisavljević. Ideš u teretanu ili vežbaš? To su dva pitanja. Ja imam mnogo ovih drugara što idu u teretanu. I slikaju se. Ali ne vežbaju. Da. Ne, kod Mije naše Borisavljević tu idu. A, kod Mije ideš, jeste. Pa ona ideš u ono, one kapsule. U ono, pa ono i to mi je super. Pa li ti pomaže to? Sad se vidi da nisam bila, pauzirala sam jedno 20 dana. Nagojila si se. Odmarala, nagojila sam se, što se kaže, koliko hoćeš. A možda skočiš. A mogu da skočim, lepo. Pa Igore, kako si ti lebati? Evo, nikako, hvala ti na pitanju. Pa što? Pa kako, ja znam koliko imam godina, ali kad si izgovorila, 41. Kao 41? Kao šamar da si bilo. Čega, što, jel te to smeta? Nisam ni znao što, evo sad samo ti kažem. A si nešto osetio, jel osetio? Ne, šalim se, nego stvarno nikad dugo nije izgovorio, nikad pa... Jel bi se menio s nekim do te tvoje godine i to? Nikad. Nemoj da pričaš. Što misliš za ove Isusove 33? Slušaj, ona kaže njoj se kaže uvijek 33. E, znaš šta, ja sam jedno 10 godina slavio 25. rođendan. I onda posle bi već bilo sramota. Posle je bila bi sramota. Ali se osjećaš da imaš to kad kažeš kao 41. godinu, a to dovoljno nije to kao ni malo, nije to ni mnogo, je li tako? To su opet neke lepe godine, je li tako? Svake godine su lepe te u kojima si. Ali se ti osjećaš baš tako kao da imaš 41. godinu? Pa ne znam šta ti kažem, kad pogledam deca kolika su mi, onda se tekako osjećam i onda bi trebalo da imam još više. Sa koliko godina si ti postao otac? Sa 22 sam dobio prvu čerku, ona sad ima 19 godina i izlazi u grad, izlazi na isto mjesto gde ja izlazimo, srećemo se. Sad smo drugari. Drugari smo. A to kad si postao... Pričamo jedno drugome sve i tako. To mi nikad naprijed nije bilo jasno. Kažu, ja i moja, većinom to žene kažu, ja i moja čerka smo kao najbolji drugarice. Ne. Kako možda budeš najbolji drugarica? Jel ti ograničiš to roditelj dete? Ne smijem mnogo da pričam da me ona ne bi ubila, ali samo ću reći, malo prvo smo baš bili na ručku, ima neke novosti da mi priča. Kako se zove ona? Anđela, starija, Anastasija, Anđela, mlađa. Anđela, nemoj sine da biješ tatu, ja ga pitam pa ako treba, oprosti. Uglavnom, sad će i njena mama da gleda pa ne smijem da kažem, kaže, tata, tebi sam ispričala više nego mami. Tako da, pa ne znam, znaš šta, valjda zato što
Ja još uvijek živim taj neki život po gradu, izlazim i ne znam. Muzički, što bi se rekla. Muzički. A jesi gradski momak? Jesam, rođen sam u Beogradu, ceo život sam u Beogradu i ne bi nigdje mogo da živim. Šta si ti radio u mladosti po beogradskim aspektima? Šta sam radio? Pa igrao sam u Prašini. U Prašini? I ja opačija govna i to. Šalim se u gradu, nema opačija. Zalubija. Višća, a ti došla iz Kruševca? Jesam, normalno. Mislim, ja sam sad došla iz Novog Sada, gde živim. Ti živiš sad u Kruševcu? Ne znam što čovjek iz Beograda radi s nama, ovdje seljacima. Nije mi samo jasno. Pa ti pričaju svoje ime, ja sam ovdje dama. Ja sam došla, Igore, u Beograd, ovdje dobila sam posao, lepo, ja više nisam na selu, ne radim, ne kopam, ne plevim. Ja sam to nekad radila. A kaži mi, jesi prijavljena na cijelu platu ili... Pa ne znam što me to sad ispituješ, ja sam ovdje ulozi voditeljka, a ti si ovdje da čutiš i da odgovaraš. A majke ti! Dobrodošla u moju emisiju! Bićeš ti kod mene na sobu, ćemo da vidimo. E, slušaj, dolaziš iz Kruševca. S koliko godina si došla? U Novi Sad, s 15. S 15 godina, da. Da. I koji ti prvi posao bio u Novom Sadu? Pa ja sam jedan posao imala od svoje 8. godine, koliko god zvučalo smešno, ali od 8. godine sam bila glumica Kruševačkog pozorišta. Aha. I samo sam se premestila u drugo pozorište u Novi Sad kad sam došla. To se svi pitaju, kaže mi ne znamo da li je ona glumica, pevačica, šta je ona? Ne znaju, a? Aha, kažu ne može, kaže ajde već nek se odluče jednom. A šta im ti kažeš? A? Što mi se unosiš u facu? Pa što mi kažeš? Pa evo ovo iz Beograda će da ti pomogne. Što mi gaziš dole? Slušaj, ja kad kažu Višnja Petrović, ja boga mi, meni u glavi pevačica. Dobro. Tako i treba da bude. Nije mi glumica, kako god sad to da zvuči. Da, ja sam bila pozorišna glumica godinama, boga mi, punoletna sam u pozorištu. Tako da mu u jednom trenutku to na neki način umorilo i onda sam se opredelila za pevanje. I voliš to što radiš? Mnogo volim to što radim. Gde ste veće pare? Znaš, onog trenutka kad nisam bila... Pa, znaš kako, sad će nekom verovatno da zvuči smešno, ali ja sam jako lepo zarađivala od glume. Aha. Tako da. Da, verujem da je kada. Ne, ali ovo je bio politički odnos. Jako lepo, ali i dalje smešno u odnosu koliko zarađujem sada. Ne, znaš kako, zato što sam tada bila mlađa i tada mi je neka cifra u glavi bila jako velika. Znaš, da bi sad mogla da pored... A kako ti je sad kad si starija? Gde više ima para? Pa sad ima najbolje. Meni je svaka godina u kojoj živim najbolje. Ja se ne bi vratila ni u prošlu godinu, a ne u neku pre toga. Meni je uvek super, jer ludom čoveku sa dijagnozom, razumeš, njemu je uvek super svuda gdje ga baciš. I uvek sam radila posao sutradan, kada bi se zasjetila ovog posla, ja bi radila, ne znam, ako bi bila srećna kao kasirka, ja bi radila kao kasirka, ozbiljno ti to kažem. Ne bi imala problema s tim, jel? Ne, nikakav. Pa ja sam u trenutku kad sam najviše para zarađivala u glumi, jedan dan sam radila predstavu, to je igrala predstavu u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, a drugi dan sam radila na Exitu, to je 4 dana radila na Exitu u Šanku da bi platila ogromni račun za telefon koji sam napravila. Aha. Jel ti tako učiš tvoju decu? Ili mi daješ sve? Što da prave račun za telefon? Da. To je to. Sad kupiš gigabajte i to je to. U moje vreme nije bilo Vibera. Bilo. I kačenja na Wi-Fi. Kako ti vaspitavaš, Igore, decu? Koliko imaš dece? Dvoje. Dve ćerke. Dve ćerke, ali tako. Ova druga je koliko ima godina? Nisam, šale, nemoj tako da me... Nisam ja to ni pitala, ni rekla. To je najgluplja priča, što kažu. Nisam ja to ni rekla, to ćemo posle pričamo o švalerizmu. Ma ne, šalim se, pošto imam dve ćerke, pa odmah prva asocijacija. Dve ćerke, a? Pa ne znam, pazi, ja se trudim da s njima budem otvoren. Nije ovo ozbiljna emisija, pričam ozbiljno. Ja ne mogu da pričam neozbiljno o vaspitanju djece. Ja te krajnje ozbiljno sad pitam. Kako ti vaspitavaš djece? Pazi, ozbiljno ne bi da žive u nekoj, kao što većina roditelja vole, da žive i oni u bajci i da djeca žive u bajci. Jesi mi nekad rekao je ne može to, ne mogu to da kupim, ne može. I da možeš, kažeš ne može. Da, to je već drugo. Nije da ne mogu prosto neke stvari. Kažem, to ne možeš da imaš. Nije da li mogu ili ne mogu da je kupim. Smatram da to, recimo, ne znam, ne mora da ima sad iPhone 12, tako. Ima iPhone 11. A ja mogu ja nešto ga pitam, bez obzira što je tvoja emisija. Izvolite. Što deca ne mogu da žive u bajci? Ne, možda me nisi razumio. U bajci u smislu da sada ne znam. Evo sad, starija ćerka želi da zna kako funkcioniše neke stvari u međuljudskim odnosima. Sutra kad nađe dečki, ne znam. Šta treba da misli da je sve divno i sjajno i bajno? Ne treba da zna onu drugu ružniju stranu šta se dešava u gradu i kakvi sve postoje. Mislim, ona sama to vidi, ali u tom smislu da ne živi u bajci. Ne, ja totalno živim svoju nerealnost, veli mi. I meni je super. Ja istripujem svoju realnost koju ja imam. Stvarnost je u stvari nerealnost. Znaš, mi sve što mislimo da je realnost, u stvari je to neka bajka, otprilike. Svi mi živimo u neka bajca. Igore, ja pratim ove društvene mreže i to, znaš, ja sve moram da sam ti znaš. Ja sam ti u selu bila prva koja je sve znao. Ima internet tamo kod tebe u selu, ima internet.
Kako nema da internat, uključili su to nama, imamo. E, ja ti u selu sve sam znala, ko šta, gde, ko s kim, ko koliko, sve sam znala. Pa tako i kad sam došla u Beograd, ne mogu da povatam baš sve, razumeš, ali ovo što mogu, mogu. I pratim ove, na tom Instagramu, pratim sve što rade ovi pevači, pevačice, sve to gledam. I ja vidim ti malo te izbaciš neku golu sliku, malo pa izbaciš neku golu sliku. Čuj, daleko bilo golu sliku. Čekaj da ti kažem, nisam završao. I malo te izbaci, te od pojasa, dole te. Ja, reko šta radi ovaj čovjek? Pomislice bre ljudi, svašta se. Šta ti, kako to tako pričaš? Htela sam da pitam, jel malo predstavljaš lažno tvoj život na Instagramu u odnosu na... Pa svi mi predstavljamo lažno, ko predstavlja realno. Pa dovoljno je to što nećeš da slikaš sad. Jer slikaš kad se rasplačeš, pa slikaj, evo vidi kako sam tužna, evo plačem sad. Evo malo predstavljala sliku po cepanoj majici. Sve to nerealno život, čim ne predstavljaš sve, znači predstavljaš možda ne lažno u smislu te lepe trenutke koje predstaviš, oni su istiniti, ali predstavljaš samo lepo. Niko neće da slika kad čisti da izvineš štalu tamo yes, kod tebe. Jel se slikaš u štali kako se slikaš? Pa da ti kažem nešto. To... Slušaj. Šalim se, ne, ali generalno to je lažno život. Ja ljudi predstavljaju šta je predstavljanje lažnog života. Kad ja sada, ne znam, se nađem u društvu nekoga ko je milioner na nečijoj jahti gde se otvaraju neki šampanjci i ja se slikam kao da je to moje. To je lažan život. Ali ako ja slikam nešto, to je moja svakodnevnica, ali opet kažem, lažno je to što neću slikati neke možda obične stvari ili ružne stvari. I onda ljudi stiču utisak da kad čiji god Instagram da gledaš, ti misliš da on živi neku bajku, neki super život. A u stvari uvijek je to na neki način lažno. Koliko god da se ti trudiš realno da predstaviš svoj život, vjerojatno je i tvoj malo u zavijenu mašnicu. Čiji? Pa i njen, ne, kažem, evo, kažem. Kažem. Ako je čiji zavijen, ne znam, ne pratim te na Instagram, zapratim pa ću ti kažem. Ako je čiji zavijen, njen je zavijen. Eto da ti ja kažem. Da, to kad te zemljaci u seru, niko ne može voli. Bravo, ništa, hvala što si me zvala, pa se čujemo. Ćao. E, a slušaj, Višnja. Ti si bre žena čudo. Ja ove kolege, neke koji te poznaju, tvoje koleginice, i kada pričaju o tebi, imaju lepo mišljenje. Baš mi je drago. Baš te vole, iskreno. Ne mogu da kažem da sam čula nešto loše. To tako, baš te vole. Kažu da si luda, otkačena, nenormalna, priča za šestoro. Sve lepo. Sve lepše, sve lepo. Sve lepše do lepše. Sve lepo do lepše. E, hvala ih puno, hvala. Ja nisam pogledala sad ovaj papir koji imam da to i dokažem, ali bit će što se kaže, bit će. Poštov ću ti pratim. Hoću da kažem da si mnogo pozitivna. E, hvala. Da si veliki šalđe, ovako dupla riba u horoskopu, to govori mnogo. Je li tako? Pa, ne znam šta ti kažem. Ja sam tu skoro mislila da sam riba vaga u poznaku. Aha. Međutim, onda sam u jednoj emisiji srela astrologa koji je rekao kakva tvoja vaga. Še kao kako sam drugačija posle 30. godine, kako sam zrelija. Pa u stvari račun, niko mi nije ni račun, eto sama videla negde i onda sam mislila. Ja sam vaga po vaga. Ja ti o tome pričam, ja živim svoju nerealnost, razumeš? Ono što meni odgovara, to je zapravo to i posle sebe ne mogu da ubedim šta je istina u stvari. Jel, uzimaš bakšiš na ovim privatnim slavima? Uzimaš? Jel ti neko dao 100 evra? Dobro. Pa 100 evra teško, ali po 5 uvek. Po 5 evra? Po 500. Po 500 evra. Ti plave ljubičast, ja sam malo daltonista, pa znaš. 500 evra ti da. 500 evra ti da. Za koju pesmu, ženo? Ej, pa ne bi verovao, uopšte nema pravila koliko ljudi će ti dati par njemu. Kad mu se sviđa pesma, on možda ti da i za magazin. Ovo što da, 10, tajte matratiti. Ja nemam ružno iskustvo, sad bez zezanja. Dobro, ja nisam ni dugo u muzici, ja sam u muzici 2 godine. I generalno radim kulturiška mesta, kako bih rekla. Tako da nemam to, ajde, pevaj to, ne. Izvini, da pevaš ti u biblioteci. Nisam imala tih iskustava, ali stvarno, mislim, imam i kolege da to... I sine, ja te nekad neko napao na neko nastupu? Da me muva? Da te uštipne, da te štipne. Ne, ja imam najveći problem što mene mi ovako niko ništa. Majke mi, ja se uopšte ne zeva. Ja se sad žalim. Ne znam. Ne znam, ozbiljno ti kažem. A ti šalju gole slike na ovaj Instagram? Ne. Ne imam ja te... Nikad ti niko nije postao neku golu sliku, neki ništa? Da, par, ali nemam konstantno to, znaš. Par? Aha. Par, ali nešto loše bilo, mršao nešto. A tebi, Gore? I to što su postali bolje da nisu. Možu, prosim. Ne znaš ko je, imam ja moje fetišare. A šalju i muške, i muškarci ti šalju. Opa! Vrli, Igore, sine. A šta? Pa ili otvoriš, ili odgovoriš? Pa ne, samo. Fala, bate, zaobiđi me. Ne?
A ne, i nebitno, i kad je baš to vulgarno, što kažeš, gole slike, kad muško i žensko blokiram odmah, samo nema ustana, se bakćem nešto im samo blokiram. Ja sam imala par maštanja, ono, tipa šta bi ti radili to, ali imam fetišare stopala. Ti voliš da ti zakoliš stopala? Te manijake imam. Ne, nego ja se... Nisam razumela, ali ti voliš da to stopala ili... Kažem, imam fetišare koji mi ša, razumeš? A imaš ti neki fetiš? Pošalju svoje stopala ili traže tvoje? Ne, nego odreaguju na moja stopala kao naš ono kad si na plaži, kao... Dobro, to nije ništa. Tako, ma ništa, pa imam i, kako se zove, dendrofil. Gde li ja živim dalje ga bila, se čuvaj baš. Jeli? Dendrofil i dandrofil, mogu da se... Pa to su ljudi koji se... Šta rade? Na drvo. Na drvo? Na drvo? Kako se zovu? Pa ja sam višnja. Kalemljeno ili nekalemljeno, razumeš, eto. Ali imaš ti neke fetiše i to? Ne. Meni je bitno da je neko duhovit i da je dobar čovjek. Stvarno, nemaš ništa. Sad, nema govoriš to... mi, čekaj te pitanje, govoriš o seksu. Pričam. Pričaš o tome, jel? A reci mi, jel imaš neke fetiše i to? Nemoguće da imaš ništa, nešto što voliš. Ne, imam omiljene poze. Šta ti je omiljene poze? Meni je jako neprijatno, ću sad da napustim. Baži, vidimo se, čujemo se na nekoj promociji. Ne, to. Jeli, koju pozu voliš u seksu? Ma ne mogu, bre, to će onda da, znaš, ono, napisaš nek sad kao... Pa ne, neće pitati ja drugarica, ako drugarica te pita ko žena žena. Misionarska. A? Pa misionarska. Misije, šta je to? Ne znaš ni šta je. Nema internet u selu, verujem. Znaš ti kako to bilo kod nas u selu? Trčiš, ne biješ glavu u seno, bap! Op! Fiki gotovo! Puče puška, ni znaš ko, ni znaš šta, samo ide. Ne, ja što ti kažem, volim da je sve dobro. Šta? E sad kako je, da li će da te, znaš, okreće, obrće, šta će ti radi? To je već do njega, što se kaže. Si ti čula, ili ti, Igore, si čula da postoji, ja sam to čitala skoro, da postoji poza koja se zove ventilator. A čuo sam, ali to je... Jesi čuo to? To je vic neki, nije... Ja sam čula da se poza zove. To proboj kad je čuo vic, pa kao ne postoji, veri. Ne može! Jesi ti čuo za pozu 6? Nisam čuo. To je omiljena poza. Čija? Moja. Kako? A to ti isto ko 69, samo kad si sam. Kad ti devetka nije tu. Devetka mi fali, jel? A sve što fali to devojci sreću kvari, razumeš? To malo što fali. Igore, o tebi se dosta... Moja poza omiljena je ovo... Šalim se. O tebi se mnogo pisalo, pričalo... spekulisala, uvek te povezuju sa nekim ženama, povezuju te i tamo i ovamo. Ja ništa ne mogu dok mi neko ne kaže, tako jeste, ovako nije. Jel' tamo, tako? Kažem dok neko uživa. Pita me šta god hoćeš. Pa sve, ja, pa dobro, pa dobrodošao emisiju bez pardona sa mnom. Šalim se, šta te zanima? Pa sve, sve piše ovako. Prvo me zanima što se najviše piče ova Zonjićova Marija. Jel' tako? Dobro. E, je li to sadašnja, bivša, šta je to? Bivša. Bivša. Koliko ste bili zajedno? Pa ne znam. Par mjeseci. Aha. Čekaj, je li to bila ljubav ili nije bila ljubav? Pa, sad. Jebem li ga. Bila je. Bila je. Mislim, bila je. Bitno je da je bila. Nije bitno sada, je... znači, prošlosti, a ja u prošlosti ne volim nešto da pridajem značaja. Ja isto moram da pitam. Ne volim da pričam o prošlosti. Znam. E, pitaj me o budućoj nekoj. Čekaj, hoću, sad ću i to ja te pitam. A tebi nešto prošlo smeta. Šalim, ne smeta to posle. Ja ništa ne bi menio da mogu da vratim sad vreme. Znači, da li dve ili pet ili sto godine unazad, ništa ne bi menio. Isto, isti put. Sve bi isto. Kog god da sam puta udario glavom o zid, to mi je na kraju samo bila škola za dalje. Nešto si izvukao iz toga? Pa naravno. Skupo su te škole. Šta si izvukao iz braka s Minom Kostić? Pa ono što imam je jedno zlatno dete. Bogu hvala, pored toga. To pogotovo ne treba pričati da li za takve stvari neki bi nešto promenio ili žališ. Ali pa nebitno, svaka situacija, svaka veza. A što ste se razlišili? Preko gotovo, vi ste bre davno. Sve per 11 godina. 11 godina? Sve nosi neko iskustvo koje ti mnogo znači posle dalje u životu. I tačno vidim se, znaš ono misliš, sa 33 recimo misliš da si ono kao već proživio, da si iskusan, da znaš sve i onda sa 40 shvatiš da nisi imao pojma ni sa 35. Znači, čovjek se uči dok je živ. Da li si imao privilegiju da budeš sa jednom od najpoželjnijih žena na našoj estradi? Pa dobro, to sam svestan bio i tada. Tako da, interesantno je bilo da sam ja nju
upoznao kad sam baš bio klinac, ona je starija od mene 5 godina. Sa koliko godina ste se zabavili? Ne, ja sam ju upoznao ja sam imao 19 možda godina, bio sam na nekom ispraćaju kod nekog mog drugara gdje ona pevala. I znam da sam tada rekao ono, wow, prvo kako peva, drugo kako izgleda, ceo taj naš. I onda smo se 10 godina kasnije igrom slučaja opet sreli. Onda je bio onaj neki njen spot, pa to bi dalje, tako dalje. Ali činjenica... Ne. Njen spot, znaš, pesma još jedna u nizu. Uh-huh. Gdje sam ja bio na nekem spotu. I pa to je nešto krenula. Grudi od betona je već ona bila trudna sa Anastasijom kad smo stavili. Tako da, ali naravno bio sam svestan tada. Svega toga je sad opet druga stvar je to što nama je prosto nije išlo. A čekaj, što ste se vi razišli? Pa nema razloga. Pa znaš, kako nije? Pa ne, što mora postoji konkretan razlog, ništa se nije konkretno desilo. Prosto sve se to mnogo brzo desilo da bi mi uopšte bili svesni danas da li možemo funkcionišemo zajedno, da li... Mislim, sam ono, znamo kako danas brakovi i mambrače zajednice pucaju lako. Tako pa da. Sve više puca nego što se sastavlja. Ali... Da se razumijem, pa jeste. Pa mnogo brže puca. Nije postojao razlog, eto, prosto brzo smo u sve to ušli, ona je već posle 6 mjeseci zabavljena. Posle mjesec dana smo počeli da živimo zajedno. Sve to nekako bilo brzo, turbulentno, ispostavilo se da nismo kompatibilni. A jesi tugovao posle toga? Pa ja sam emotivac, ja uvijek tugujem. Tako da, mislim, tugovao. Šta znači tugo? Pa nisam dobro. Sedam sad godinu dana kući plako, ali... Ali bi se pomirio sada nisam možeš? Nisam neko ko... Ne, pa ne da, bi, ja. 17 godina me pitaš da li bi se pomirio. Pa dobro, znam. Ne bi. Pa ne bi. A ne bi ni sa jednom bivšom se pomirio. Se sretnete? Pa kako se ne srećemo, uviđam dete. Što ono, se smiješ? Pa kažeš, kako je to rekao očajno, ni sa jednom bi se sretnete. Pa zašto? Pa dobro, svakako. Pričaš razlog. Pričaš s minom, jer se čuvate i tako. Naravno, uviđam dete, čovječe, kako? Dobro, jasno, uviđam dete. Ne, skoro je bilo nešto bilo u novinama, ali opet novinari to izvuku iz konteksta. Glupost je bila, pitali su je za vreme korone, nema posla, kako, ko ti pomaže? Ona je rekla, pomaže brat, porodicu, ono ne pomene mene, ne pomaže mi ja njoj, ja plaćam alimentaciju. Uh-huh. Mislim. I oni su izvukli iz tog njenog što mene nije pomenula i ovoliki naslov stavili, Igor nije dao ništa 11 godina za dete. I ja onda, mislim, iznerviraš se, naravno, opet s druge strane kažem, to moje dete zna da to nije tačno i moji prijatelji oko mene znaju, a ovi ostali što čitaju to i koji veruju, to stvarno me ne zanima. Tako da onda i ona posle negdje to demantovala, rekla. Ali ja ću kažem, malo bez veze zbog jednog natpisa da bi neko imao natpis u novinama namjerno i on taj koji je napisao to je svestan da je to glupost i da nije istina. Ona je sama pričala o tome hiljadu puta. Ja sam stvarno, ne mogu kažem da sebe hvalim kao otac, ali sam posvećen. Znači, Anastasija redovno kod mene, svaki vikend, sad smo je vodio sam i na more. I par puta smo išli i ono baš sami, ja i obe ćerke. To sam vidjela. Alimentaciju plaćam redovno, učestvujem u svemu što treba, tako da mislim, glupo. I onda malo, znaš, pročitaš, nisam dao ništa kao 11 godina, mislim. Ona sama podiže. Znaš da negde, kad si ti u pitanju, da je strada podeljena pola-pola? Kad sam ja u pitanju, u smislu? Pa, neki ljudi te baš gotive, imaju lepo mišljenje o tebi i neki nemaju. Ja sad odmah te pitam, jel ovi što me, kome od njih poznaje? Kome od tih ljudi poznaje, a kome ne poznaje? A svi te znaju. Nije tačno. Pa znate, cijela Srbija. Lično ko me poznaje, ko se druži sam. Što mene znaju, oni mi kažu sam luda, tako da tebi to luda. Ti si bar pola. Ja sam svjestan da ja imam neki... Znaš šta mi kažu? Evo što ti kažu. Meni kažu ovako. Ja te poznajem privatno. Dobro. Ja mogu da kažem svoje mišljenje, ali ovako kad tako sedem negdje pa nešto čujem, uvek kažu ovako, jo, šteta što je takvu ženu imao pored sebe, šteta. Šteta? Aha. Što sam imao, ne razumijem. Da. Što sam uopšte imao ili što i dalje šteta nemam? Šteta što si takvu ženu napustio, što si ostavio, ogromna šteta, drugu nikad neće naći bolju, lepšu i ostalo. To na Minu misli. Mine, na Minu Kostić. Dobro. A dobro, pazi, ja opet kažem, to priča neko ko, taj ko to priča mene sigurno prvo ne poznaje. Znači nije sedeo sa mnom ni 3 minuta pričao. Možda smo se sretali. A ovaj drugo, je uopšte glupo da neko komentariše. Kako sad neko može da zna šta je za mene dobro, ne poznaje ni mene, ni Minu, ni celu situaciju i on sad komentariše. Na osnovu čega komentariše. Mislim, ima se ljutiš, to su za mene primitivni ljudi. Mm-hmm. Kako ti možda znaš, sad ja da komentariše neko kog u životu nisam vidio, šta je za njega bolje? To je stvarno... Pre svega primitivno. A hvala Bogu, naš narod je pun. A čekaj, je li ostalo još malo nešto, neke emocije prema Mini Kostiću? Što si zapravo, brez za Mini Kostiću? Pa ne, mora pitamo što su za njega ljude. Pa ja moram. Si realna. Realna sam.
Nije sa majkem. Nisi realno. Što nisi? Daj bre, pitaš me zašto je bilo predavno. Pa ne, čekaj, je li ostalo crvić nečega? Je li ostalo to u tebi da... Vidi da je bilo i tada emocija... Ma neće mi da odgovor. Pa ne bi... Evo, dajem ti odgovor. Ali ti je toliko teško da kažeš jeste da nastavimo emisiju. Ne razumem o čemu se radi ovdje. Kaži molim te. Šalim se. Ne, stvarno je ono, davno je to bilo i... Bilo je sve to lepo, bilo je ljubav i bilo je imamo divno dete. Tako to se završilo. Davno, davno se završilo i to je to. Da, volim sve minine pesme. I rado ih pevam. Majke. Da, znam. A najviše stariji čovjek. A najviše stariji čovjek. A ne to zna zato što smo bili na promociji naše koleginice Tare zajedno, pa sam tu pesmu otpevala. Stvarno volim pesmu. Jesi ti sad u ljubavi s nekim, jel imaš nekog, se zabavljaš ili si sama? Šta? Zebam se. Zajebaš se. Zebaš se. Da, pa ja ne volim da budem sama. Ne voliš? Znači da imaš nekog? Imam. Imaš. Jel on stari čovjek? Ja imam nekoga, ti si sam. Čekaj, jel on stari čovjek? Kako da ne, pa samo starije ljude voli. Ne brinu, kroz zašto žije. Starije ljude voli. Starije ljude. Da. Eto naslova nijotkuda. Da, voli. Dobro, koliko je bio imao najstari čovjek s kojim si bila? O, baš nije intimno pitanje uopšte. Ništa, stari meni 4 godine. 4 godine, jel? Pa šta ti pevaš onda stariji čovjek? Šta jes? Tu pesmu više da ne pevaš. Mina peva za to izbaci za to. To Mina ti nemaš pravo više tu pesmu da pevaš. Reci mi nešto. Kaži mi, ti osjećaš nešto prema Mini još uvek ili ne? Nije, čak ja pevam. Ja ti kažem da on nešto se... Aha, ništa, kaži mi ovaj prema Mini. Jel osjećaš nešto ili ostalo? Jel se nešto prema Mini osjećaš ili osjećaš? Jer, slušaj, sad smo mi ovdje sami. Znači, sami i niko ne sluša. A možete samo da ugasi? Da, da se ugasi. Niko ne sluša. Kaži. Eto, sad znate. E, možemo sad da nastavimo emisiju. Pa ja bi osjećala prema Mini. E, ti ko prvo stariji čovjek, a najstariji 4 godine, ti nema što pričati. Slušaj me, reci mi nešto. Što se tiče ovih, što se tiče Kruševca i toga, je li rado odlaziš tamo? Pa znaš šta, sad već idem samo na sahrane i na svadbe. Mislim, stvarno, zato što nema vremena. Ne, ozbiljno ti kažem, ali inače odem rado, zato što uglavnom kad... Ajde, te zovu se da pozoveš da ideš da igraš tamo i to. Ne, pa nema, sad već pevačica. A, sad si pa... Ali pa nisi izgubila talenat, šta? Pa to je tačno, to je tačno, meni su znam. Čekaj, ti se srstavaš i negdje, ne znam šta ću prema pitanja, ti se srstavaš i u modele. Ma kakaj? Jesi radio ti neki shooting, nešto to? Kako si visok? Čekaj, kako si visok? Nisi se pripremila za emisiju. Ja se nisam pripremila. Ništa se nisi pripremila. Ja ga još štedim. Ja ga još štedim. Taj tvoj Google tamo u selo. Pusti me, čekaj, pusti me. Radim 11 godina u prošlosti. Eto, vidiš da meni je da. Znaš ti šta se sve desilo posle toga? Pa znam, ja mi toliko nekorektan prema tebi. Ja bih još vas razmislio, majke. Znači, radim. Strašno. E, slušaj. Čekaj, ja moram da idem da popijem tabletu za smirenje. Ajde, polako, donesi meni. Čekaj. Trebaće. U to ime. Čekaj, kakav crni model. Ja sam model bio jednom jedini put kod Mine u spotu, pred 13 godina. Ali si se slikao nikad za neke gače, za nešto? Nikad. Druga stvar, ja se pored pevanja bavim još jednim poslom. Znam. E, to je bitno, kakav model. A čekaj, znaš kolika je moja emisija? Stani, bre. Ovolika. Čekaj. Ide po tu tabletu. Ide po tabletu. A u to ime, hoćeš da ideš ti nešto da otpevaš za moj glas? Ajde, molim te, samo da te malo da te ne gledam. Ajde, izvolim, ajde. Malo samo. Tamo, izvolite na podijum, što bi rekli tako. E, da zapeva naš drug Igor. Igor X peva i prateći ovi instrumenti jeste Filip i Kaća. Izvolite. Peva, Igi. Peva, Jujko, peva i Rode. Hype TV. Sve. Sad. Slušaj, pevaš lepo. Ne mogu da grešim dušu. Nije valjda. Nije valjda. Bolje da sam bio model ipak, a? Zagaće. Zagaće. Slušaj, i sad me po tebi poznaju, jel? Jeste. Je to... Je to za mi? Ne, tela se da pitam je li to neko posle čuješ? Ne, ja sve što pevam, ja se nekako uključim u... Mutan je koji Ivar. I uopšte ne moram da sam živeo taj film, uopšte ne moram da bude lično. A što ja da ne pevam starijeg čoveka, onda čekaj pa sad ja pa ne. Moj najveći problem je što slušam ljude što pričaju, razumeš? Možeš da pevaš, a ne možeš da kažeš da ti je to omiljena pesma. Od Mininih imam 1000 omiljenih, ali između ostalog volim i kako publika reaguje na nju i ta pesma je generalno omiljena, zato je volim. Ali to je specifična situacija, to stvarno možeš. To mora da imaš starijeg čoveka. A kad pevaš ženu stariju? Ne pevam ja to. Pa ja kad je pevam, šta onda? Aha. Pa onda mora da imaš stariju ženu. Onda mora taj moj neko da bude sa nekom stariju. Tako je. Neću, bre. Ne, šalim se. Nećeš.
ja se stvarno nekako ubacim u film i uopšte ne mora da bude neko moje lično iskustvo i naježim se da pevam, a recimo ništa slično nisam doživio, tako da to ne mora ništa da se sad izvuku. Dobro, okej. Okay. Koliko si visok, nisam odgovorio? 193. I oko 293. Visok bre čovek. Yes. Takav je imao jedan sićo kod nas u selu isto. Yes. 193. A i vjerojatno je bio si jak. Si merila? Jak. Merila sam čovjek. To što radila kao Šnajderka u mladosti. A, to ti je. To li je. Slušaj, ti si bila i u reality program. Bila. E, što si otišla tamo? Ja rekao što si izašla. Malo te ljudi osuđuju što si tamo otišla. Misliš, a? Aha. Pa ne bih nešto rekla. Pa Boga mi kažu. Kaže, nije trebala da ide. Kaže, šta će joj to i tako. Kaže, nije za tamo ono i ne znam si ja luđa od tih što su tamo u stvari. Neće. Ne, pa bila sam i mogu da ti kažem, to uvek kažem u intervjuima, uvek bih ponovila to prvo iskustvo, ne bih ušla ponovo, ali bih uvek to ponovila. Da. Zato što je meni reality program, ja sam jedna od rijetkih koji je doneo samo dobro. A šta ti je doneo? Pa doneo mi je taj, vašu emisiju, Hype mi je doneo. To je vašu televiziju. Znaš, doneo mi je i onda sam krenula u muzičku karijeru, to je sve bilo normalno, kulturno, dobro. Dobila sam honorar, dobila sam njihovu medijsku pažnju. Sve što mi je trebalo i sve zbog čega sam. Aha, dobro. Ja znam i tebe privatno, ja se sa nekim stvarima ne bi složila, s nekim bi. Dobro. Ali jer misliš da ljudi tamo koji ulaze, dobro. Ja sad konkretno ne računam tebe, dobro. Razumeš, ali jer misliš da su malo čaknuti? Pa mislim da su malo željni pažnje. Mislim da je to, znaš, oni misle da prave neke karijere, a nemaju, na primjer, konkretno zanimanje. Pa čekaj, ti sad misliš znaš, da je Zorica Marković željna pažnja i posle toliko karijere? Mogu ja, ne, mislim, ne, hoću ja ti kažem da sam ja imala zanimanje i kad sam ušla i kad sam izašla. Nemam ništa protiv i da neko nema zanimanje, ako želi nečim posle da se bavi. Dobro. Možeš, imaš pravo da budeš i samo reality igrač ili kako oni to sad kažu, ne znam. Ali ja te sad pitam lepo, jer misliš da je sad tamo neko ko je dugo godina na estradi, konkretno, na primjer, Zorica Marković, željna pažnja? Ne, za Zoricu ne mislim, ali Zorica je meni lik skroz za to. Zorica tu priču možda iznese. Sad, da li se ona, ja nisam ulazila, sam ženu nikad pisala. Ne, svi ne znam, ali generalno, kad mislim na mlade devojke, na primjer, konkretno. Ja sam to sam joj sad da kažem, ako ti jednom donulo dobro, nemoj da ideš opet, možda ti drugi put donese i loš. Ja se s tobom slažem, ja ti sam toga pričam. Ja sam isto kao ona bio u 2015. u parovima i donulo mi je dobro, izbacio sam tad pesmu iz reklamiranja se sve to. Ali traume neke druge koje sam imao zbog svega toga, sad ne bi ušao ni mrtav više. Znam, ali hoću ti kažem, ja nisam imala loše iskustvo u tom smislu, jer mislim da sebe možeš da sačuvaš ako malo mudrosti, a ja nisam ušla sa 22. Znaš šta je generalno problem? Što ljudi koji uđu konkretno tako sa zanimanjem i izađu, obično, koliko im donese i dobrog, toliko može da im upropasti život. I da, ja znam puno ljudi koji su ušli, koji su bili imena, izrađivali dobar novac napolju i onda su ušli, a razlog zaista ne znam. Ili ne verujem u te razloge. Kako je tvoja porodica reagovala kad si ušla? Ste podržali? Pa, znaš kako, moji su se od davnih dana, ja od pete godine bukvalno donosim odluke na koje oni mnogo teško mogu da utiču. Ja sam ti onaj tip glavom kroz zid i oni to znaju. Čak sam se iznenadila, majka je bila očajna. Kaže ona kad čujem trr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 
se ja tamo izboriti i da ću to moći. Ja sam samo znala da ukoliko se budem zaigrala da ću ostati 10 mjeseci, a to je svakako nešto što nisam htjela. Ne bih. Jer vidi, teško je, ali isto tako probavaš svoj mozak. Drugo, svi smo mi potpisali ugovor tamo da uđemo dobrovoljno. Niko te puškom i kićenom bukljom nije zvao da ti ideš tamo. Aha, znači oni te pozovu. Ja sam bila 3 mjeseca iz 2 puta. Izbacili me pa me vratili na mjesec dana. Tako da, znaš, ja sam otišla tamo, znala sam šta hoću, šta mi je cilj i to je to. Ja sam isto, ja sam 2 puta. Ja nisam otišla tamo da živim. Jesu tebe sve isplatili? Jesu. Jesu, ja? Da, da. Jesu uložio te pare u nešto? Da su to neke pare, što? Za 2,5 mjeseca. Pa vi kad malo pre meni rekao ste da uzimate 500 evra za pesmu, pa zašto je to vidjela, nisam. Za svaku pesmu, znaš, na 30 pesma. Pa ja to u snu nisam. Svaka, na televiziji, što bi rekla. Ni tu. Meni uvijek kokoške. Koliko smo kod nje otpeli ovdje po 2 pesme? Ti nam dođeš po 1000. Da, da, Bog lepa. Režite me odmah. Režite me, vala. Ko zna šta sam mi potpisala malo. Razumeš, znači bubrek sam dala nekom, ali nije mi prvi put. Tvoja ta bivša devojka, ta Marijana Zonjić. Šta je? Ja, pitaš o stvarima kojima znaš da neću pričam. Što ne? A što da pričam ja o bivši? Pričaj mi o budući malo. A znaš ti kako to ide? Kako?
prošlost, sadašnjost, budućnost. Evo, ćeš ja da ti kažem nešto? Pa čekaj, ženu da probam. Evo da ti pomoć, pomoć. Aha. Pomoć, evo ako. Šta bi? Šta? Malo si isprljala tu. A isprljao si? Aha. A nema veze to od pudra, nek se vidi. Ajde, novo mi je majke. Hoću ti kažem. Kad nešto kačeš na društvene mreže, i kad je javno, i kad ne čuvaš svoju privatnost, kako nisi? Pa ko je kačio? Pa nisam kačio. Pa nije kačio moj moha, sigurno. Nisam kačio. Ko? Moj moha, moj otac. A, moha. A, mislim. Čekaj, ne. Nekako se znalo, ili ga čuvaš? Ja moram to da pitam sad. Stan. A jesi aminovao da se kači? Ne. Kukuje, ali imamo sekuritas ovdje. Dobro, onda okej. Okay. Nikad u tom kontekstu nisam kačio. Ali vidi, onda mora da stojiš iza svog izbora. U smislu, ne mislim stojim, da ti... Ne. Neću da iznosim neku intimu svoju, o tome se radi. Šta mogu da interesantno mu kažeš? Ja... Što ti pričamo, poznamo šta? Ne, čekaj, to smo rekli da ti voliš šesticu. To znam. To sam upamtila. Saznalo se sve što se sazna, jebi ga. Ja sam samo htjela da pitam. Ta devojka sad u reality program i sve to i sa Cvite povezuju i to šta ćeš, ti si javna ličnost i moraš s tim da se boriš kako znaš imaš. Tebe mi ništa nije pitao. A? Jel? Ti si me prva sad. Ja prva? Jesi. Dobro i? Slušaj, ona koja je prva, ona ti bude upamćena. Nju ne možeš da zaboraviš. Ovo se sjeća prve godine. Jeste. I? Uloge. Čekaj, čime se bavi ona? Šta je ona? Opet to mene pitaš. Sam ja ovdje advokat nečiji. A? Sam ja nečiji PR ovdje. Ti mene pitaš sad čime se neko tamo bavi. A ja nisam bila s njom. Neću pričom. Pitaj me s čime se bre ja bavim, bre čovječ. Dobro. Neće da mi kažeš ništa o toj osobi. Ništa. Zašto bi? Pa zato što sam čitala što se pričalo, to mi je pisalo. Pročitaj. Ja. Ta lepo, piše a? Nešto tamo, piše. Piše. Čitaj onda. Piše, lepo, mogu ti citiram. Sve ono. Ne moraš, mene ne zanima, bi čitao i ja. Dobro, ali to si raščistio. Da. Sa tom devojkom više nisi. Ne. Jer ima nešto novo. Što se tiče ljubavi. Nema. Sad si sam. Nema, sad sam sam i trenutno baš uživam u tome što sam sam. Ne planiram da ovaj... Šta kod mene, šta je problem? Ja sad ti kažem ukratko me. Ja sam ceo život bio, ja sam ti... Znao od početka, nisam kona da sam vaga i jarac upoznako, ali nebitno, ali sam neki motivac, valjda to, da li to ima veze sa, ne znam. I ceo život... Ne znam, rekli, ja sam som, to sam da se kaže. Da sam vaga i lupio je dva znake koje uopšte nisam, ali nemoj se okej. Da. Ti si mislila da si vaga upoznako, ali nisam. Ja sam mislila, ali nisam bila jarac nikad. Nebitno, ja sam ceo život, pored dve vambračne zajednice koje sam imao, s kojima imam dve čerke. Kako dve vambračne? Dve. Kako dve? I pre mine si imao vambračnu? Pre mine si imao vambračnu zajednicu, isto 5 godine trajala i to je prva čerka koja ima sad 19 godine sa tom prvom. Aha, dobro. Da. I pored ona nije javna ličnost? Nije. To me uvijek pitaju, zašto mora da bude i ona javna ličnost? Pa trebalo bi. Nije? Pa vidi, trebalo bi. Ti si sklon tome. Da. I između, pored te dve vambračne zajednice, ja sam uglavnom bio u dugim vezama. Znači još jedno nekoliko, da ne brojim sad koliko, ali dužih veza. 3, 4, 5 godina. Tako da ja sam retko kad sam, nekako ne umem da budem sam. I jako brzo uletim u neku emotivnu vezu i onda to obično potraje jako dugo. Sad sam sam i hoću da se potrudim da ostanem neko vreme sam. Neko vreme. Pa neko vreme. Kad sam teo 5 godina ostati. E to jeste. Tako dok je poza 6, sve u redu. Samo da ne bude 69, evo. Desi nekad, na primjer, da završiš nekim jednu noć posle neke svirke, nešto. Pazi što te pitala. Jesi čuo što te pitala? Da, da. Sa nekim. Znači, ne, može da se... Neodređenog pola, šta? To ti kažem, znači, pazi, sad lagano, sad sam na tvoje strane. Ne, to se nikad nije desilo. Višnja! To se ženstveno smijem. Višnja! Pomenjamo mesta. Ajde si da dopeva, što što ljubi. Ja mogu li dugati se kameru dok ja ustanem, pošto sam se ugojila. Čekaj, realno predstavljaš svoj život. Jer realno... Jao! Evo, ode Višnja da peva. Jo, Igore, ajde si ne malo da sedemo. Ajde ti zajedno, da? Da gledamo dok peva, jel može? Može. Baci 5. A posle da mi kažeš ovo što nisi imaš. Hoću. Aj, čekaj, suga se kamer. Aha. E, dragi moji drugari, Višnja Petrović je peva sad tu, sad je na podijumu, to lutko. Kaća i Fića sviraju, izvolite, ajde. Hype TV. Sve. Sad. Ja. Ne beše mi dobro.
Svarno? Aha, ne od pevanja tvog, nego od njega. S kim se kuckaš? Sa drugom. Sa drugom? Sa drugom. Laže! Kasnim na trening. A, nema to. Ajde, sad ću pričati o tome. E, slušaj ti da ti kažem. Kaži. Mnogo lepo pevaš i ti. Misliš? Aha. Dopa, da ti kažem nešto sa... Biće tebe pevala. Biće tebe da ti kažem nešto sa ovim lekovima koji sam se nagutala. Otvorilo me sve i pluća i grlo i stomak i sve i apetit, nažalost. Sve se potvara u život. Jeste, što se kaže defrinolom, ja ne vrijem nikom. Eto. Ova, reci. Defrinol ide k sazama, moram. Čovječe, radim 6 dana, ne vidim šta ću da radim. Šta će? Neki otrov. Mm. I sad hoće da mi proda auto, kaže za 5.000 hoće da mi da. Da, da. Čuo sam malo prije. Jeste. Ja bi za 20, ali ona mi predložila za 5. Pa ja rekao, znaš, ajde. Pa dobro, ajde. Vidi. Pa ja nemam, ja ću proda auto u teatru, mora... šta ti je? A i traktor da prodaš. I traktor smo prodali. Vidi, ja ti kaže jednu stvar, oni svi kao, ja, oni imaju kombajn, na šta bi dala da imam kombajn? Znaš, koliko to košta? Ja, slušaj me, jesi nekada, jesi tamo u Kruševcu štrojila svinje i to? Obavezno, obavezno. Nisi, jesi prisustovala to? Vola u dvorištu. Jesi prisustovala nekad kad se štroje svinje i to? Znaš šta je to? Znam šta je, ali nisam prisustovala. Nisam imala te želje u detinjstvu uopšte, znaš, da to gledam. Ti nisi imala prilike to da gledaš? Ne. Stvarno, nikad nisam. On je iz Beograda. On je iz Beograda. To nema ovdje. Ovdje ne. Pa ti nisi imala ni dodira sa živinom, ni ništa? Ma kakvih dodira? Stvarno? Da, on nije video kokošku nikad u životu. Ja kokošku u životu nisam vidio. Stvarno? Šalim se. Ja živim u dvorištu, u kući u Beogradu i imam kokošku. A dobro, nemaš kokošku u dvorištu? Imam kokošku. Stvarno? Šalim se, nemam sad čale, imao neki kokošku. Kao nema, raskinuli smo. O bivšima sve najbolje. O bivšima. Ne, stvarno, imao je čale par kokoški u dvorištu. Ja, to je sad van šale sve, majke. Ja bih najviše volila kad bih mogla, imala vremena i tako dalje, da imam, to je sve organski, to je sve mnogo lepo. Majke mi ti kažem, ne možda libim se jednu posla, ženu. Ne kažem da se ti libiš, ne možda laži da bi volila sad imaš kokoške, sad ću te vačica poznata, slavna, slavna. Šta pričaš? Meni se sad kosi i šeta pocepano više nego ikad u životu. Pa i došla se pocepano. I došla sam pocepano, majci, eto ti si mi sve dok videla. Zašto ja ne volim da imam kokoške? Zato što dođe ispred vrata mi se da izmineš i sere. I onda ja zgazim i unesem u kuću. Ali na šta je fora, zgaziš i onda imaš sreću. To samo koliko sam ja govna pogazila. To samo naš narod misli da govno donosi sreću. Čekaj, jeste imali kokoške svinje? Ne. Prekini. Jeste imali svinje kokoške to u Kruševcu? Niste, jel? Živjela sam u gradu, mislim, prosto izvini što nismo, ako tebi znači da ti kažem da jesmo, ja mogu da ti kažem. Ne znači mi. Čak su mi baba i deda živjeli u gradu, tako da, ali sad, majke, znam da ti je teško da poveruješ, ali se ne zezam. Baš sam nesrećna što nisam imala deo detinjstva na selu. Ozbiljno ti kažem, znaš ono, svi moji drugari kao, idemo na selo da beremo maline, to je doživljanje, ima i stvarno se vrate, pišu sastave. Ja kao, ja sam bila kod tetke i druge tetke u Novom Sadu i u Beogradu. Pa to je tako. Mislim, ništa mi nije falilo, ali... Na šta sam htjela te pitam? Tamo iz Kruševca su isto i dve zvezde, Milica Todorović i ova Sanja Vučić. Da. Jel tako? Jeste znate iz Kruševca ili... Milicu ne znam lično, Sanju znam. Dobra. Nismo sad nešto specijalno dobre, ali se znamo. I sve najbolje mislim obe. Da, Sanja je onako jedna ozbiljna i pevačica i energija. Isto to mislim i za Milicu. Stvarno. Sanju sam imala prilike da slušam pre nego što je postala poznata. Da, pa to, vi ste tu neko i godište, tu ste, jel? Pa ne, mlađe su obe od mene, da. Da. A reci mi, voli Kruševac, a Milica kaže nikad nije pevala tamo. Pa krivo mi je što nije, znaš. Kako ti reaguješ? Pričala sam ja i ovdje na ovoj televiziji kod tvoje kolege, našeg druga Stevana. E, Stevan, postavljamo ga. Ja nisam osjetila tu neku nepravdu od strane grada. Prosto, kad me bude zvali, toliko posla imam. Ako me pozovu, pozove me. Ako me ne pozovu, skoro sam pevala u mestu blizu, u gradu blizu Kruševca. Došli su mi ljudi iz Kruševca. Tako da, znaš, nema me te prava. Ko hoćete slušati, taj će dođete slušaj u Beograd. Nisam nešto specijalno sad. Prvo, malo se, ne bavim se dugo ovim poslom. Nisam izrevoltirana ili nešto što me neko nije zvao. Biće prilike, svakako. Tako da, ali za Milicu mi je krivo. Mislim da je ona već mnogo dugo na ovoj sceni. Ne razumem razlog zašto je Kruševac ne bi zvao. Generalno, ljudi tamo obožavaju. Ja znam da je obožavaju ljudi. Ja znam, ja sam tamo bila isto. E sad, konkretno, zbog dvoje, troje koje drže neke diskoteke, Bože moj, toliko posla ima svuda po svijetu da... Da. A reci mi ti, Kostiću, što sam htjela da te pitam. Ti se sad baviš malo nekim drugačijim poslom. Mislim, i dalje pevaš i sve to. Ostavi telefon dok razgovaraš sa starijom ženom. Samo da
Znači, on smatra da tvoja emisija nije vredna za jednu parking kaznu od 970 dinara. Jel toliko? Sirotinja, bre. Dajte, bre! Dajte, bre, čoveku! Neću uzeti ovdje za ove dve pesme po 500 eura. Još da to ćemo da vidimo, još nismo izašli čuti. Kad budeš i malo... Ponašaj se čuti. Ti se, znači, pored pevanja i svega toga, nisi se slikao u gaćama, ali si ovaj... Radio si kao model, znači radio si, nemo kaži da nisi, ali se nisam baviš... Nisam radio, niko mi nije platio. Kad kažeš radio si, to znači podrazumijeva si da se da to plaća. Mene niko nije platio. Znači, ti pa znači kažeš... da nisi bio dobar. Čekaj, ti hoće sad kažati Mine Kostić nije platila. Sliku mu nisu dali. Nisam ja hteo da naplatim. Dobar, ajde pričamo ti, u skorijoj prošlosti i budućnosti. U skorijoj nećeš ništa mi pričaš u skorijoj. Ja sad pitala za Vuzonjić, ti čutiš, učeš, neću da govorim. Mislio sam o poslu. Lele, mislila sam da ću lako sam. Šta god hoćeš da me pitaš. Ti si sad bogat, to znaš, u našem poslu, majke ti. Znaš, ja, dosta. Ti se baviš i ovim videoprodukcije i ovaj snimaš spotove i to radiš. Jeste, ja sam počeo se bavim prvo audioprodukcijom, odnosno to radim već dugo godina, aranžmane i snimanje vokala, mix, mastering i to. I onda sam počeo sa čuvenim coverima kada su postali aktorni pre 3 godine. Šta je to cover? Cover je izvođenje nečije tuđe pesme. Aha, dobro. Znači neki pevač izvodi na neki svoj način neku tuđu pesmu. I onda je to spontano tako krenulo sa tim videom, pošto sam imao svakako studio, ljudi su kod mene pevali i snimali audio zapis. I onda sam ja kupio neku kameru da to je zabeležen video i onda sam vidio mi to. Inače, ja sam se bavio amaterski tim montiranjem, fotografijom, ne znam ni ja. I onda sam shvatio da mi to zainteresovano i da mi ide. I evo, posle 3 godine sad već imam urađenih nekih 15 videospotova. I odlično mi je sliku napravio malo pre. Meni nije. Pa, nisi tražila. E pa sad sam htjela da pitam, jel mogu ja da se prijavim neko tebe da mi ti uradiš neku pesmu, da ja napravim neki cover uradiš? Šta 500 eura? Šalim se, uradit ću ti. Jel može? Hoću. Stvarno? Ima da napravim da pevaš da gram. Neku, ali ja ne bih voljela sad to da se menja glas i to što radi ovi pevači. Ne, tamo posla. Ko menja glas? Ma provucije preko zatoče. Pevači? Aha, kaže menja glas. Šalim se, ja imam kompletnu tu produkciju, znači kod mene se i otpeva i imam muzičare, odlične muzičare koji to odsviraju i uradim i video i sve, tako da završit ćemo. To ti je završeno. Dobro. I za koliko to možda bude gotovo kad se dođe kod tebe? Za 3 sata. Dogovoreno? Javno? Javno. Seci, dete. Jako sam ti garant. A kako će nam se zove pesma? To je moja. Na pesma, pa cover snimaš tu nečiju pesmu tuđu. Šta si ti za 500 evra dobiješ pesmu? Pričamo o coverima, ako pričamo o coverima... Pričamo o pesmi, ću da mi napišeš pesmu. O ne, to ne radim. U zoru kad sam se ja probudila. Naprimjer, hej! Ti napiši pesmu. Ja da napišem pesmu. Ja nisam znala ni pisme, ni srpsko da pišem pesme. Ja znam i sve Cana Košnica pisala. Majke mi. Kakav si bio kod učenik? Pa, čudno. U osnovnoj vrlo dobar, a u srednjoj odličan. Kod mene naopako ti sviđa. A ti, Višnja? Pa ja sam, kako ti kažem, nisam neki ljubitelj škole nikad bila, ali sam bila recimo Vukovac. Ne sam školovala. I ovaj mali isto, znaš, ja se iznerviram, izubijam nastavnicu, bacim knjige u resavu i evo sad svira jedan divan instrument, klavijatura se zove, ne znam ste čuli. Ne, pa bila sam dobar đak, dok me je majka bila do 4. razreda. Ja sam nešto izdala. Nisam voljela prirodne predmete, to nikako matematika mi nikad nije išla, to da znamo svi. Ali sam bila jako dobra u umetnost, pevanje, recitatorske sekcije, takmičenje i srpskog. I tako sam imala Vukovu diplomu u 8. razredu. Pa onda iskreno ti kažem... Kako pre Vukovu diplomu, ako si bila dobra? Bila sam odlična. Bila odlična. Vukovac sam bila, da, u osnovnoj školi sam bila Vukovac. Ona ti, a znaš kako sam završila fakultet? Kako se zoveš? Višnja, da. A fakultet sam završila tako što mi je otac rekao, ti ćeš da upišeš fakultet, ajde imaš posao, šta će tebi... Ja sam rekla, molim. E, sad će da vidiš. Može, dođeš mi toliko i toliko para u svakog juna 4 godine kad ja budem očistila godinu. A šta je završila, izvini? I on kaže, važi. Ja sam inženjer menadžmenta. I rekao mi je, važi. I zašto ste završila, ni zašto? I, znaš zašto je završila? Kad mi neko kaže, ti pevaljka, ja kažem, izvini. Ti si ko Jovana Jeremić.
Pa nešto tako. Da sad ću da vidim da tužim školu što nisam bila. Dobra, reci mi nešto. Ali glavno sam se provlačila. Znaš, šarmirala sam i imala sam više sreće uvek nego pameti. U smislu da ja, u odnosu na moju sestru, ja pročitam tri lekcije, te tri lekcije mi se padnu i nastavnica kaže, viš ti kako, e vidite kako se uči. Ne, kaže, znaš, vidite kako se uči. A moja sestra od cijelog ispita tri pitanja ne pročita. I ta tri se padne. E, čekaj, Višnja, a reci mi ovako, na primjer, sad jednu osobu ovako da kažeš, ej, ja se toj osobi, ne mora kažeš divi mi to, ali da kažeš ja tu osobu poštujem, takvu bi karijeru volela, ko je to se strade? Jo, ne znam, nemam ja te neke, sad si me uhvatila, nemam ja te neke velike želje. Mogu ti kažem par kolega koje poštene, nemoj, mislim, i volim, a moram, brate. Jedan. Tijanu Dapčević volim, Radu Manojlović volim, Miju, poštujem ih kao i profesionalci, ovako kao likove. Pičati o ljudima s kojima se ne moraš da poznaješ tu osobu. Igore? Ne, ja znam. Da priželjkujem karijeru, ne priželjkujem ničiju u smislu daš ja bi sad to volela. Ili tako. Volim sve što, kako, kojim redosledom ide, to volim. Ne znam. Pa da, to što kažeš da nečiju karijeru, to bukvalno ne bi se menio ni sa kim. Pogotovo što znam da tu ima i mnogo teško. Šta to nosi sa sobom. Da. Ali evo, jedino koga stvarno i poštujem i kao prijatelja i kao pevača i kao to je Adil. Ono, i družimo se privatno i mislim da ono što se tiče pevanja da je tu i broj jedan i što se tiče toga koliko je normalan čovjek i normalan lik i koliko nije u to, iz tog sveta celog, da, tako da jedino s njim se i družim sad. Koliko imaš tetovaža na sebi? Tri. Tri, gdje ih imaš? Tu? Ovde, ovde i na leđima. Ne smijem da pipnem mišić, to je to? Ne smijem da pipnem mišić? Ovako, što? Ne, pa pipnem. Možda se probuši. Kako? Sajde ti stisnije čučem. Je, znaš koliko se žene pale na tebe, jel to znaš? Ne. I žene, mislim i žene i muškarci. Al stvarno, ja ne znam gdje su svi ti ljudi što viču da smo poželjni, to me mnogo mi interesuje, majke mi, ljude ne znam. Pa ja to se, kad tako progovorim, kad kažem, ja sad kad kažem je dolazim Igor X i ova, i sad tu ću se zaustaviti. I ova. I tu. Tu ću se zaustaviti. Šalim se, pa dobro, vas ne je, ona se malo sad... Ona se Femka malo zna i ona. Da, pa svesna je ona, nije ona, malo nije ona. Dobro, ajde, ništa, sve bude, ja lažem, sve ja lažem. Ne, znaš šta je samo, sad ću ja objasniti. Ne, samo ću ti objasniti, pored to što u njihovim očima i to izgleda, wow, u stvari je onako realno, znaš. Ali stvarno imamo, mislim, imam problem u životu, što drugari koji misle ono, jok, sad meni kao padaju s neba, znaš, ja sad izađem ovdje ispred i ovo upalim auto i upalim brisače da ih sklonim s haube, znaš. Ali nije baš tako. Da. A nije baš i da smo mukice. Ali ti nekad, a čekaj, sad pa nisam mukica, mislim, ali kako da radiš silikone? Što ja da radim silikone, izvini, aj molim te, što ja da radim silikone, koja je razloga? Šta? Dala mi majka priroda što da radim? Svašta, Bože. Samo bi mi turala nešto, razumeš ti meni što meni nije pa to kako bi mi želiš dupe? Obavezno, vidi, ostavi. Jao! Jel verujete u poljubac na ovako dobru šminku? Još mi se nadam vrati, evo, žile. Mnogo ti lepo izdrivao. Igore, Igore, ajmo još jednu pesmu, jel može? Aj, molim te, ajde, slovo, molim te, vremen. Ajde, ajde, dete, lepa ti, pevaj. Jao, ja više nemam snage ni moći, kurde. Lezi, jebo. Nemam ti ni snage ni moći. Eve, naš drug Igor X sad peva pesmu. To, tu. Ajde, pali. Igi, pali, pucaj! Hype TV, sve, sad. Jaoj, daleko bilo, vala, jeste, ludi. Od svačije kuće, od svačije kuće. Jel veruješ u vrađbine? Ne. Ne veruješ? Ne. Pa neću da verujem, volim da slušam te priče, ali neću da verujem, zato što ako verujem, može ti se desi. Ali generalno nema ko da me kune. A ti, Igore? Ja baš ne verujem. Ne veruješ, jel? Jesi specifičan mnogo. Mnogo. Aha. Ja verujem samo. Dobro, kad vidiš ovako, ovako neku, kad vidiš ovako, znači nikad niža verujem u horoskop. Kad ovako vidiš neku žensku i neku ribu ovako, znaš, kad ovako kad pogledaš, šta prvo pogledaš njoj? Ja te molim da ovo bude iskreno što pričaš se sam. Dobro. Šta prvo pogledaš njoj? Pa šta je najupadljivije? Nešto, moram iskrene pažnje. Aha, pa šta ti u suštini iskrene pažnje? Pa može svašta. Grudi, na primjer. Mogu grudi ako je izbacila. Ako su od betona. Mogu, može kosa, ako je lepa, duga kosa, može, ako je izrazito lepa, oči, može oči. Dobra, kad pogledaš sad ovako mene, šta bi te prvo ovako kod mene privukla? Kako da je kažem? Vidi, mnogo je važno da budeš, vidi, važno je da budeš neko. Ne, samo budi iskreno. Nemoj, molim te, budi iskreno. Budi iskreno, samo budi iskreno. To nije mnogo značno. Šta bi te privuklo kod mene ako me prvo vidiš? Ta mašnica.
Čubrija. Šta te šta bi tebe privolilo da ne zim? Ej, šta mašnica? Šta ja? Šta tebe privuče prvog muškarca? Ima samo kažeš moza. Ne. Da je duhovit i da je... Ma pusti to, nema to. Nema, ja moram da budem, tamo ti kažem stvar. Ja sad ću da odube. Ajde, nema vreme, žena, moram da idem da sam da položim stavu. Šta mene briga da ti moraš, što si me onda zvao? Ajde bre, ne, moram da budem ja centar sveta tu, tog dešavanja njegovog i sve. I ja to znam da uzvratim, znači nisam ja ona što kao traži ovo, u stvari dobio on. Jednostavno, neko me energetski odradi ili me ne odradi, to je to. Nema to kod mene, da li ima pločice, da li nema. Muškarac bez stomaka, ko Mercedes bez znaka, taj što ima pločice, taj ne uživa u životu. Igor, jesu nešto da dižeš majicu da joj pokažeš? Da, jesu, nemam sam se nabacio stomak. Malo, samo malo da vidimo. Sigur. 100%. Ajde, ustani. Da vidim. I poslije da kaže, znaš ko ne pada mi na pamet. Neću! Neću, poslije kaže, vidi ga u emisijama se skida. Beži. Ko je? Imaš htjela sam da nam pokažeš tamo pa ovako. Pa ne. Šta ti čoveče? Ne znam. Meni pa ne samo? Ne smijem čoveče. Pa... Smeš samo od da... mene ne smiješ. Od tebe ne. Šta si na tome ložim, skidaš se samo da. Ma bezbedan si, skoro neće ništa. Ajde, pokaži nam da vidimo. E, pa to pločite. I ko je ovo slovo tu? A. To je čerka. Jedna i druga. Anastasija i Anđela. Jeste. Idemo, sad si malo nabaci salce. Jesam. Ja ti kažem, samo mi je trz da se blamiram ovdje. Jeste. A koliko imaš kila? Ima stotka. Ne, 95. 95. E, aj sad ti. Šta konkretno? Šta konkretno? Ti znaš da je mene sramota izašla iz mog života po rođenju? Jeste. Ne, ja uživam u životu, ništa to pločice. A stvarno, isto si i o tome se pričao kako imaš male grudi za jednu pevačicu. Tako kažu, a? Mhm. Stvarno? Da. Ko rekao to? Bar mogu ti kažeš ženu koja je rekao. Ti? Ti? Koja najviše hrabrost imaš od svih? Ja ću poslati kažem. Ti ne možda mi kažeš. Ja ću poslati kažem. Šta mi se, boli muvo koja je rekao, ja uopšte ne mislim da imam male grudi, sti luda. Pa ja još sad sam debio 4 kilo, male grudi. Jesi ti mene videla kad se ja preslačila malo? Pa ti što gledaju, ko zna da gledaju? Dobra, reci mi, jel brijaš noge sve to, jel brijač ili ideš? Ma ne, ja to puštam, ma kako da to nam pas? Puštam pa pletem, odem kod Stevana i on mi isplete. Jesi sad, jesi depilirana? Da, a jesi ti pipnula nekad mekšu kožu? Pa iskreno, jes. Jes, jes. Aha. Ako odnaš da stipne. Nemoj ja da pipne, ne, to vam postoje. Ajde, će se opipavamo, što se kaže. Znači, brkove, bradu ne brijem, brkove isto ništa. Sve natural bio. Sve. Da. Ajde, leba ti pusti glas. Još ajde, bre, taj što ti rekao da imam rajde. Ajde, hoćeš da te ponesem? Neka. Evo, ode i ona da otpeva jednu. Ej, Miša Petrović i Fićo i Kaća, ajde, opletite, deco bogati. Hype TV. Sve. Sad. Bravo. Bravo. Bravo ti ga, bate. Stvarno ga pevaš? Pevam ga. Jer možda, slušaj, ako se budem kojim slučajem razvela od mog živorada, dobro. Da vi dođete... Što ti toplo preporučam? Hvala, lepo. I šta ćeš onda da radiš? Da se udaš ponovo? Da, ako se slučajno ponovo zaljubim, ali to kod mene moguće nije nikako. Uvijek se oni zaljube u mene, a ja ovako. Da ti kažem. Tako mi delaš? Da mi dođe... Da mi dođete na svadbu, da mi pevate al za čape. Znao sam da je za čape. Ja ne znam da vas, da ti kažem. Jel može to tako, Igore? Može u pilićima. Nemamo, bre, čoveče, što imamo samo dve ubojnice, imam... A? Pa šta ti vredi ti dan svinju, gde ćeš je? Ja sve što radim dobro ne radim za džabe, tako da... Pa ti čita između redova. Pogrešno se crkvu moliš, veruj mi sad. Slušaj, jako ko... Ja može za mog brata, može za moju sestru, može za moju sestričinu. Ja koliko znam, ti mnogo staru životu dobro radiš. Dobro, pa... Da si dobra... Znači da imam lovo. Jesi ti nudili nekad pare za seks? Seks za pare? Nisu to. Nisu. Ne, pitali me da ja njima platim. Kaže, pošto se žališ, pa da ti učinu. Za 500 evri. Jesi radila usta nešto? Nisi? Ja rekao zube. Silikone to. Ništa. A ti, Igore? Ja. Ti si mi rekao da se samo vodom umivaš, da ne stavljaš ništa, ne bodeš se, ništa, neke specijalne. Kako je bodenje? Pa ne da se bodnem, nego ne koristim kreme, sapune, ništa. I tako održavaš lice. Pa genetika malo to ima. Ja se bodem i tako održavam lice. Kako li će moja milica da bude kad poraste? Znaš? Ja se bodem i tako održavam lice.
Slušaj, vidim, zadovoljna žena. Ide u pogrešnu pravcu, ja završavam ću ovu emisiju i da idemo. Ajde, ja ti pomognem u tu baštu što treba. Čekaj, jeste, ja sad moram da idem. Ja moram, Igore, nije u baštu, nego moram da polegnemo stoci tamo. Kako vre? Pa da se polegne stoci. Ajde, polegajte vi, ja ću da polegnem ovde pa ćemo da se čujemo. Ajde. Hoćeš tu da legneš? Hoću, majke mi, ja moram da ostajem da spavam, ali umorna sam mnogo, bre, radim sutra ponovo. Ajde, pa dobro. Mi je jedini slobodan dan. Dobro. I došla sam kod tebe. Ja pa hvala. Slušaj, znaš šta sam htjela da kažem? Ja šta sam sve čuo od nje i ja moram da idem počitno. Znaš šta sam htjela da kažem? Da pozdravite kući decu i porodice. Ja ću decu posebno da pozdravim. Ne, ti nećeš decu, ti ću da pozdraviš. A ko ti je taj što si sad s njim? To mi nisi rekao sam. Ne mogu da molim te, koliko ima? Eto sad, eto. Koliko ima čega? Hoćeš u eurima? U nekretninama, stanovima, u svemu. Čekaj, šta? Eto, mene kritikuješ, što ja mislim to. Ja sam odlučna da neću da kažem. Reci mi, molim te, ko ti je taj što si sad s njim? Najbolji čovjek na svetu. Pa ko je? Pa za mene najbolji čovjek na svetu. Hoćeš da se udaš? Ne. Nećeš, samo lako da živite? Ne, samo da živim, što se kaže. Ne, ja formalnosti ne volim i ja to ubija strast, želju, volju i sve to. Tako je. Veza je fenomenalna. A čime se bavi on? Pa ne mogu, ništa ne mogu. Reci mi nešto, molim te. Majke mi, ne, ja nisam skretničar ovde. Šta nisi? Pa nisam skretničar da ti skrećem čime se bavim. On čovjek, razumeš, javno se lepo ove slikao, jer kad se slikaš, razumeš, onda posle, znaš, ti kriv đavo. I koliko ste zajedno? Dugo. Koliko? Mnogo dugo. Mnogo dugo? Dobro. E, ništa, moram da idem. Ništa, ajde ja da legnem pa ćemo se. Znaš što sam htjela da vam kažem? Da vam mnogo hvala što ste bili kod mene i popričali se. Ništa. Sa mnom. Ništa. Mnogo vam hvala. Taman posle. Taman posle. Uvek. Znači da vam bilo lepo, hvala vam što ste mi odgovorili. Znam da se daš čeka neko za ono što smo... Kako nije, more dete, kako ne. E, a htjela sam da kažem, hvala vam što ste odgovorili, hvala vam za ovo što niste odgovorili. Da. Nadam se da ćete jednom prilike da odgovorite. Ja sam i odgovorio, ona ti ništa ne odgovorila. Ja ne, ona, ne, više ste forsirala i vozala te i na kraju ništa nisi rekao. Slušaj me ti. A u stvari si kao nešto pričao. Kostiću, znam te ko zlu paru, znači, da se razumemo. Bolje da krenete, Kostiću, bolje da krenete. Ali opet, hvala ti. Čeka živina, ajde. Čeka nas da polegnemo stoci da se to sve... Ti ćeš tu da spavaš. Ja ću dobro. I slušaj, ako dođe Živorad posle, nemoj... Čekaj, Igore, dete, stari, idemo za njom. Ako dođe Živorad posle... Ne sam ja da sedam ovdje, više mi da legla. Eto. Šta da radi? Ako dođe Živorad posle, moj muž. Dobro. E, ako dođe ti reci, samo nek ide, nek se opere i nek ide u sobu. Jesi čula? Samo nek se opere i nek ide u sobu. Dobro, e, dobro. To je tako. Da ti ćeš da dođeš. Ja ću da dođem, ali idem sa Igorom. Ej, idem se. E, vidimo se. Ajde, tako može. Sine, budi dobra tu. Ako ti nešto zafali, ti samo blizu prste. Jel ima neko da me pokrije samo? Šta te radim? Da me pokrije. O, dete, nema. Ne, nema, mi imam kecelju samo, nema ništa. Šta ti to tako toplo? Ajde. Zatvori vrata i zaključaj. Pa ne mogu te zaključati zbog Živorada, ajde, neka ga to tako. Eve. Ajde. E, ajde, čao. E. E. Ona ostala ovdje da spava, ja i Igor od osmo da namirimo stoku ovamo što treba. Hvala što ste bili, ne smijem da vičem da se ne probudi. Hvala što ste bili večeras sa mnom u mojoj emisiji Bez pardona sa Žaklinom. Mnogo me volim i ljubim, ej! Iduće sedmice isto. Ajde, prešla se dereš. Dobro!